U petak je završeno polaganje prijemnog ispita za srednje škole. Nakon testa iz srpskog i matematike, budući srednjoškolci polagali su kombinovani, koji nosi 14 poena ili bod više u odnosu na test iz srpskog i matematike. Da li su pitanja bila laka ili teška, pitali smo male maturante iz Draževca. Nije bilo teško, bilo lakše nego na probnu. A kako si uradila srpski i matematiku? Srpski sam bolje od matematike, ali matematika je bila malo lakša nego na probnu. Danas je bilo opuštenije i već smo dva dana polagali. Tako da je bilo i lakše ući u učionicu i raditi? Jest. Šta je tebi pravilo najviše problema, odnosno koji predmet ti je bio, da tako kažem, najteži? Pa fizika i hemija. To mi je baš išlo teško, ali snašla sam se. Kako si uradila po tvojom mišljenju? Pa solidno. Kada se vratiš unazad, da li si sama radila, dolazila na ove pripreme? Pa sama sam dolazila na pripreme i to je to. Sada možeš da uporadiš sva tri testa, koji je bio najlakši? Najlakši kombinovani, za mene. Nastavnici kao i direktorka škole veruju da su deca dobro uradila testove. Nadamo se da će rezultati biti dobri, imamo dva odeljenja, izlaznost je sva tri dana bila 100%, tako da nadamo se dobrim rezultatima u nedelju. Kako bi rezultati bili što bolji, u školi se u prethodnom periodu dosta radilo. Uprkos ovoj nezgodnoj epidemiološkoj situaciji, zaista su se deca pripremala od početka drugog polugodišta i preko platforme Teams, zatim i uživo u školi pre početka nastave i po završetku nastave, tako da je pripremna nastava protekla u najboljem redu i nadamo se zaista da su naučili. Ono što raduje jeste činjenica da među decom nije bilo nervoze tokom polaganja ispita. Možda je nešto bilo nervoze, možda onog prvog dana dok je bio test iz srpskog jezika, dok nisu i sami shvatili kako šta, podsjetili se procedure koje su prošle na probnom završnom. Juče je matematika već bila za nijansu lakše, danas već to je uhodano, uigrano i dežurni nastavnici, i supervizor je tu, tako da je zaista se protiče u najboljem redu. Podsećamo, preliminarni rezultati završnog ispita na nivou škole biće objavljeni 27. juna, a konačni 2. jula.